Dobar dan. Što ste kasnite? Izvolite da mi kažete. O, što si lepa, pa gledaš. Sad da mi kažeš, šta ti je u glavi u toj moment kad si kasniš? Tenzija. Tenzija, ne znam što znači tenzija. Nervoza, stres. Znači ti se stresiraš kad ti kasniš na sastanak, a ne možeš to da popraviš, jel? Mogu. Dobro. Vidjet ćemo moj sljedeći put. Danas, šta smo radili danas? Danas idemo da gledamo lokacije za... To mi ne smemo da kažem. Mi smo sređujemo neki projekt o kojem ne možemo još da govorimo. Želimo da obiđemo danas nekoliko lokacija, da ima lepo grado, neke zanimacije. Napišite nama u komentarima da li kod vas dešavalo tako da vi nekomu kažete o svom mašti, svom snu i on se nije ispunio. Tako da ima nećemo tako da nešto vam kažemo. Samo nemojte da se ljutite. Idemo se. Da provjerim. Ne, za YouTube samo ovako. Aha. Mi smo tražili vrat. Kako vam se dopada ovaj vrat? Ajmo. Čovjek nije ni htio da zna kako se zove. Možemo ponovo da snimimo. Ne možemo ponovo da snimimo jer tu nema šta da smo... Da mi čovjek broj, čovječe... Kao da je napisao da ne želi da znam kako se zove. A, pa to kažeš. Pa da, nije jasno. Meni pogotovo nije jasno s mojim srpskim jezikom. Šta još znaš od ruskog? Ne znam. Što ti nam jako otiš? Koliko pametna žena. Koliko ona zna mnogo rečenica na ruskom. Izvinjavam se. Rečenica. Reči. Ne razumijem. Reči. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Симона. Я не знаю. Tako rekao, добрый день. Меня зовут Симона. Я не знаю. 21 лет. Что тебе? 21 лет. 21 год? Год. Dobro. Я живу в Белград. В Белград. Да. Я так сказала. Ти так сказала? Да. Dobro. Šta još? Što еще? Ти знаешь на русском языке? Ты хочешь, да я скажу? Что ты хочешь, чтобы я сказала? Чтобы я сказала. Откуда ты? Ты из Белграда? Из Белграда? Нет. Ja samo mešam jezike, bože moj, izvinjavam se. Odakle si ti? Iz Crne Gore. Si zalutala negde? Da, ja sam Alisa u zemlji čuda. Koliko smo umorni. Toliko. Šaljem se. Dobro, našli smo vrata. Lepo zgradu. Sad ćemo da tražimo knjižaru. Da tražimo knjižaru. Da li volite da čitati knjige? Mi volimo. Da. Ja sam tako knjigu ti poklonila, da. Vidiš šta je divan Dorča. Obožavam Dorču. Moj omiljeni deo grada. Tražimo neko dvorište za jedan divan kadar koji nam potreban. Jel? Što se smiješ? Lepo. Prazno. Divno. Ajde, snimi mi. Kako izgleda to? Koja lepa zgrada. Dobro. Toaletamo.
knjižara. Samo što nijedna knjižara nije toliko luks. Ali je jako lepo. U našem projektu će biti luks. To je to. Dobar dan. Da li ti voliš naočar? Našli smo knjižaru. A da, ono tamo. Znači nećemo ići do ove dole, jel? Hoćemo, gde je ona? Putujemo već 20 minuta. 6 minuta destinacija. Pa ne slušaš ti mene. Ona stane na svakom čošku i počne da se slika. Pa dobro, ne, zamisli koliko ona dobra. Ona, dobro da bi ona mi rekla kao slikaj mene. Ona mi kaže stani ću da te slikam. Stani ću da te slikam. Baš ti to ono lepo. Poslije ćete vidjeti slike. Profesionalna deformacija. Devojka ume da slika. Sviđa mi se. Ili prosto danas ja sam nešto ono simpatična. Ne, ja sam. Ti si simpatična. Ne, dobro slikam, sve je to. Možda, dobro, sve ukupno, sve ukupno. I ja sam simpatična. Fenomenalno. Kaži još jednom, molim te. Treba ti se čekati. Pa ni to! Pa nos. Naučila sam devojku. Pa kažem da kod nas je malo drugo značenje. Ja se naučeram kod... A nigde sunce. Dobro, to je stilus. Moram da idem iza tebe. Što? Da bi se videla. Pa, izvini, ja sam sunce. Ja slepim tebe. Pa daj meni onda naučeš što ću tebi. Nekoliko lokacije našli. Apoteku, našli knjižaru, našli smo zgradu, odnosno ulaz u zgradu. Slikali smo 30 puta. Pa to je ona. I sad ćemo na Mostovo dvorište i mi idemo da jedemo! Da? Da. Ja sam na postim se. A ona mi kaže, hoćeš nešto slatko? Hvala, neću. Dobro. I ne treba je ništa pored mene. Pišite u komentarima, ali tako? Šta sam htjela da kažem? Ako ste vi još ni pogledali prethodno video, kako se kaže? Da. Prethodno video, intervju s njom, ko je ona, šta je ona, nažalost, ja ne mogu da postavim ovde ili ovde link, jer imam dovoljno malo pratioca još, nažalost. Nisam još partner YouTube-a. Kako se kaže? Ako želite da ovdje biće link na prethodni moj video, zapratite meni da bi brže to išlo. Da bi smo skupili 1000 pratioca i bili partnerama YouTube-a i ja vam stavila link. A u Zemunu stvarno postoje ulice gdje su crtaju ovi grafiti. Da, stvarno. Ima Instagram stranica sa grafitima. A? Za danas smo završili naš, kako da kažem, kako na vašem jeziku da kažem, pahod. Naš pohod. Pa pahod je pohod. Kad ideš negde na našu rutu, u šumu, na 3 dana. Odmor. Pa nije odmor. Pa da, ali nije... Bez telefona, bez WC-a, bez punjača, bez ničega. Kuvaš supici na prirodi, razumiješ? Šta bi to moglo bude, brate? Simonačka. Anjuška. Dalje neš moći. Čekaj, da snim da smo završili to za danas. Završili smo to za danas. Naše snimanje. Nećemo piti kafu. Nećemo piti kafu. Hoćemo. A daj da snim napred da vi...
Nismo završili, dragi gledalci, žao mi je. Dobro, ja sam mlađa. Vreme je za kafu. Vreme je za kafu. Reci, vreme je za kafu. Vreme je za kafu. Da zaprljaš beli pantalone, Anja, naravno. Tebi je okej, ti si u crnom. Kada u belu. Hop, hej, la la lej, hop, hej, la la lej. A ti sada moraš da jedeš sve, jel? Da. A ja ne mogu. Ja ne znam šta da izaberem. Ja jedem samo krompir, jel? Ja sam, postim se. Napišite nam u komentarima ko se posti. Da ću si da pomirišaš. Može jedan miris. Da pomirišem, da? Dobro, ona hoće nešto slatko, ja ću da jedem krompir. I domaću salatu, ljetnju. Čak ni domaću ne mogu jer to sir. Simonečka. Volimo u kafansku muziku. Završili smo za danas obilazak lokacija. Ja sam se sjetila jednu reč, obilazak. Obilazak. Da, ali ne loša svetlo. U koju stranu da idemo? Dobro sad. U koju stranu da idemo? Levo, desno? Ideš desno, ja idem desno. Znači ja sam nju sada ispratim, zahvaljam njoj na pomoći, sve smo danas završili, divno, lepo, produktivno, tako da vidimo se. Komentirajte, stavite lajke, pratite. Vidimo se.